menite, da ste odplačali za vse, kar ste slabega storili v življenju? Ne, treba da plačam još, duže i duže i duže, dokle god sam živa, ja trebam da ostanem na ovom pravcu. Kakšno je bilo vaše slovensko ime? Ja mislim, Heberle Jana, da sam bila. A, Jana Tako Heberle. Bože, ako ima neka Heberle Jana, ja se izvinjavam. Ne mogu da kažem da sam ja nekada bila dobra, a onda sam postala loša u kriminalu. Ja sam jedna te ista. Postoje dela koja su izvršena za koje ja nikada nisam uhvaćena i mislim da o njima nikada neću ni javno govoriti. Mislim da je to normalno. Gospa Olivera Čirković, dobar dan. Dobar dan. Danes v Splitu, predtem v Makarski, v Banja Luki, na Zlatiborju, v Novem Pazaru. Naslednja postaja pa Ljubljana. Kakšen je vaš zadnji spomin na Ljubljano in s katerim delom vašega življenja je povezan? Moje poslednje sečanje kratka poseta Ljubljani. 2018. nastupala sam na jednoj televizijskoj emisiji. Studio City, da. Da, Studio City. I lepe, nežne emocije, ali one se vezuju za taj raniji period, za 1998-1999, kada ja igram košarkašku sezonu u Celju. I to su nekako baš su mi najdraže uspomene iz sporta. Slovenija, moja zadnja sezona profesionalna, dragi ljudi. Sergej Ravnikar vas je zvabio. Sergej Ravnikar, blistavi gospodin, obožavala sam ga. Legendarni trener Ježice. Da, godinama trener Ježice i jedan zaista pravi gospodin. Osim što je izuzetan trener, on je i gospodin, on je i drag čovjek, on je i prijatelj i tako lepe uspomene. I mislim da sam i zbog njega donela odluku da te godine dođem u Celje. Doveo je mene i Smilju Rađenović, bili smo centarski par u Jedinstvo Idi u prvaku Evrope. Ona se setio, pozvao obe u paketu i eto ga, ta sezona je jedna od lepših u mom životu. In bova še v nadaljevanju o njej govorila, ko tako danes potujete iz kraja v kraj, ne, v regiji, po celi regiji hodite, se kdaj spomnite na čase, ko ste potovali kot športnica, kot vrhunska športnica, košarkarica po Jugoslaviji in Grčiji, kot preprodajalka oblačil po regiji in zahodnji Evropi, kot roparka zlatarn in draguljarn ter vodja tolpe Pink Panther po Grčiji, od kraja do kraja. Ko to primerjate, kaj ugotavljate, kaj so največje razlike? Ne znam da li ima razlike. Ne mogu da kažem da sam ja nekada bila dobra, a onda sam postala loša u kriminalu. Ja sam jedna te ista, samo dosta kontraverzna ličnost, čudna, nosim u sebi i nežna sam i gruba sam i dobra sam i loša sam i u meni spoj nespojivoga. Ampak to, se upravičujem, to potovanje od kraja do kraja. Svaki trenutak me na nešto podsjeti. Sjećam se kad sam na prelazu između Grčke i Makedonije, Djevđilija, sada normalno putujem, skinula sam i zabranu za Grčku, na trenutke mi prođe onaj trenutak kad ja idem tim crnim putevima preko šuma, voda, bregova i vode me ti neki moji jataci Makedonci i kako sećam se, pobegla sam iz zatvora, imam tu Interpolovu poternicu i ulazim u Djevđeliju, Djevđelija je već u Makedoniji i ceo film mi se okrenuo, moja sportska torba, moje utakmice, juniorsko prvenstvo u Makedoniji, ja sa torbom i ja sad sa Interpolovom poternicom, a ista ona ja. Okreće ti se život na opačke. Nemam sećanja kriminalna, na primjer, po drugim delovima zemlje, zato što zaista
kao kad pričamo o Pink Pantherima, nikome nije bila interesantna bilo koja zemlja, regiona ovde, zato što su ovde zlatare neozbiljne u odnosu na ono što smo mi radili. I nikom nije padalo na pamet. Imamo i nekim ga možda nazovi patriotizma, da ne napadamo naše ljude. Nikada se to nije dešavalo. Samo negde zapad ili a to i Grčka, ali tu ne. Ali da ima mešavine emocija, ima na trenutke, kako nema. Moj život je kompleksan. Dolaze mi trenuci, kao i svakom čoveku, uspomene razne. I uspomene iz kriminala, i uspomene iz sporta. Kao nekad kad sam uzela medalju neku na evropskom prvenstvu, setim se i neke radnje kad sam se radovala kao da sam uzela tu medalju. Ogromne intervjuje dajete res, res veliko. Povsod, kamor pridete, številnim medijem, ne delate v bistvu razlik, ne? Zelo ste dostopni. Vprašanja so sicer podobna, ampak koliko je v bistvu še tega, o čemer ne morete govoriti? Mislim da nema teme o kojoj ja ne mogu govoriti. Mislim da sam jako otvorena, da sam to pokazala i da sam tako nekako stekla naklonost ljudi jer osjećaju neku iskrenost u meni i otvorenost. Ja sam inače ekstrovertan tip i oduvek sam od malena bila dosta otvorena. I imam neku svoju teoriju da samo hrabri ljudi smeju da pričaju otvoreno i da otvore vrata svog života tako široko kako sam ja. Kad ta vrata otvoriš, onda možda ti dođe i ljubav. Ako zatvoriš, zaštitit ćeš se od dosta loših i komentara i namera ljudskih, ali ćeš se zaštititi od puno ljubavi i zagrljaja koje nećeš dobiti iz te opreznosti. Ja sam otvorila ta svoja vrata ka svima i nemam straha. Jedino tema na koju ne mogu baš da govorim su možda zemlje koje nisam pominjala. Deluje da sam ja radila samo u Grčkoj, nije tako. Zato što sve preko toga bilo bi neprihvatljivo, jer bih ja sebe mogla da zapletem u neke probleme veće nego što bi trebalo. Jer moja prošlost je ipak kriminalna prošlost i o njoj ne možeš pričati detaljno. Postoje dela koja su izvršena za koje ja nikada nisam uhvaćena i mislim da o njima nikada neću ni javno govoriti. Mislim da je to normalno. A mislite da kdo posluša vse te vaše pogovore, da bi vas zašil in si misli, aha, saj enkrat bo pa že povedala kaj preveč? Nema slušanja. Jednostavno, da bi tako nešto se desilo, mora da postoji materijalni dokazi da bi neko, osim što bih ja to ispričala, trebali bi da postoji neki materijalni dokazi. Ali zašto bih ja otvarala jedan prošli život s kojim sam završila i mukotrpno se borila da izađem iz njega i pravila sebi neke neprilike od života kad tome nema potrebe? Ispričala sam masu stvari, opisala čak i dela i u knjigama svojim do detalja za ona koja sam odležala. Znači, ako neko želi da čuje kako se to dešavalo, može da sazna. Ali baš sad destinacija dobije i tačne informacije gde, kad i koliko, to malo je previše. Pa ste zaznali da se, recimo, še kakšni organi pregona tudi v tem času, 5 let potem, ko ste zaključili s kriminalno karijero, zanimajo za vaše delovanje, da še kaj preiskujejo, da iščejo še kakšne dokaze, da koga sprašujejo? Mislim da ih ne zanimam ni malo više, naročito posle 5 godina. I oni su svesni, i oni imaju kontakte sa kriminalom. To je tanka linija između pravosuđa, između policije i kriminala. To je svet koji se prepliče i upoznaje veoma dobro. Kako ja sada znam kako radi sudstvo i kako diše sudstvo i policija, kako ima i korumpiranog sudstva i policije također, tako i oni znaju o kriminalcima sve. Svesni su da i se teško iz kriminala izlazi, da je jedan višestruki povratnik koji je više puta da teško će iz kriminala izaći, ali ako ovako nešto uradio kao ja, da se toliko javno eksponirao, da izbacio knjige, da živi na ovakav način toliko javno dostupno, to je prvi znak dobar za njih da ta osoba više sve manje i manje u kriminalu. A kad prođu 5 godina, onda su i oni sigurni. I tako i jeste, kao sa svim porocima. Neki bivši narkoman ne može o sebi posle godinu dana da kaže ja sam izlečeni narkoman, ali posle 5 godina ogromne su šanse da jeste. U regiji se vaše knjige, 3 ste zdaj že napisali, zelo dobro prodajajo, več kot 100 000 prodanih izvodov vseh 3 knjig. Vsi ti kraji, kjer predstavljate knjige, kjer podpisujete knjige, so zelo dobro obiskani, ljudje prihajajo. Zdi se, da jih vaša temačna preteklost intrigira. To so kraji, kjer se je knjiga brala v originalnem jeziku. V slovenščino je zdaj prevedena prvič, ta prva vaša knjiga.
Bi si upali napovedati, da bo tudi tu, torej pri nas v Sloveniji, ta hit, vseeno gre za drugo govorno območje, morda vendarle neka manjša povezanost ali navezanost kot območje, kjer se govori srbo-hrvaško, kot se je temu včasih reklo. Vas je kaj strah mogoče zdaj tega vstopa na slovenski trg? Ne, ni me strah ni malo. Gde god osjećam, samo osjećam izazov, tako nešto za mene je izazov, više nego strah. Izazov da se izborim i sa nekim novim govornim područjem, jer me to očekuje u budućnosti itekako. Za januar je planirana Grčka, dobro pa Grčka, već govorim grčki jako dobro, to mi je kao nekako maternji, ali nameravam da osvojim i Evropu i svet, tako da ja moram da se prilagođavam kako će reagovati i druga govorna područja. Slovenija možda i najlakše, opet tu ima i mešovitih brakova, ima ljudi koji dosta govore i razumeju, pa i sama ja mogu da razumem slovenački, ne mogu apsolutno, ali dosta toga hvatam. Tako da je to negde na pola, ali samo izazov za mene. Verujem da moja knjiga, nisam dovoljno posvetila pažnje Sloveniji, ispustila sam jer je malo govorno područje, a ja sam imala jedno ogromno, za mene je bilo isto, Hrvatska, Srbija, Makedoniju sam prevela, okay, Srbija, Crna Gora, Bosna i Hercegovina, to je sve, oni sve razumeju, drugi dijalekt, ali sve razumeju i to je bilo logično i veliko područje koje sam ja uporno obilazila i davala silnu energiju da uspijem u tom području i uspjela sam. Evo sad došao je red na Sloveniju. I... Kaj pa mentaliteta Slovencev? Ne? U studiju City pred 5 leti ste rekli da vam je bilo kar malo žal, da takrat niste ostali v Sloveniji. To je bilo takrat, ko je Zveza NATO bombardirala Beograd, 70. dan bombardiranja. Ste vi potem šli z očetom in sinom nazaj v Srbijo. Vi ste v knjigi pisali in tudi govorite, da je bilo pre nas vse tako mirno, brezskrbno, ne, oče in sin sta bila z vami, sin je na neki točki začel govoriti slovensko, je vaš oče znorel, češ ne, kaj pa je zdaj to, ne. Bodo ti mirni Slovenci dobro sprejeli ta vaš nemir, to vašo zgodbo, ne? Enkrat ste tudi rekli, da po temperamentu precej odstopamo od preostalega dela bivše Jugoslavije. Na vašu sreću, da, na vašu sreću odstupate od tog balkanskog temperamenta i hvala Bogu da je tako i zato ste i najbrže tranziciju preboleli i najpre se konsolidovali, najpre otišli u Evropsku uniju. To govori o zrelosti jednog naroda. Mislim da je slovenački narod zreo narod i ispred ovih ostalih, iako se svi busaju, svaki od ovih naroda će reći ne, mi smo najbolji, ali nije baš tako. Slovenci su to na delu pokazali. Taj mir me ne plaši također, zato što i miran čovjek voli nemir, ako ništa, bar u tuđoj kući, da ga pogleda malo šta se dešava na tom drugom. Ovdje pričamo o mom nemiru, a ne o nemiru koji će zavladati Slovenijom. Znači, jedan miran čovjek koji živi stabilno, možda bih poželeo u nekim trenucima neku avanturu. Možda, nema, ne kriminalno, ne? Ali ne kriminalnu. A možda čak i kriminalnu, ali onako u fantaziji svojoj. Da to ne bi isprobavao, bolje da čuje moju priču, da ga zabavim kao neka filmska priča, da to malo proživi nekako i da se vrati tom nekom svom životu. I zaista za mene je jedna lepa godina promjena posle Grčke, koji su jako temperamentni narodi, neodgovoran i malo aljkav. Ja ih volim takve kakve jesu. Jedna nesigurnost, stalno ne znaš kada ćeš dobiti platu. Ja dolazim u Sloveniju gdje se svakog prvog u mjesecu novac je na računu. Nemamo te razgovore nepotrebne. Imamo jednu super organizaciju, imamo jedan dobar tim, imamo jednu da, zaista jedan sklad, red, disciplinu. Ja sam jednim delom svoje ličnosti jako disciplinovan i meni je taj mir i disciplina jako su odgovarali. Sad imamo i onaj drugi nemir koji vučem tamo sa Balkana. Pobedio je nemir, nažalost, bilo bi bolje da sam ostala u Sloveniji i ostala mirna. Sada žalim za tim godinama i pišem sa setom u mojoj knjizi. Zaista jedna lepa godina. Naroče to lepa kada imaš dete ili porodicu. Jako, jako prijatna. Baš ja sa emocijama opisujem. Odlazim u taj 70. dan za Srbiju na inicijativu moga tate. Ko će moga tatu promeniti? Mislim, jeste neprijatno da si u drugoj zemlji, da se tvojoj nešto tako dešava, da to doživljavaš i proživljavaš dublje nego naši ljudi koji su u Beogradu. Oni idu po kafićima pa piju piće i slušaju muziku, a mi smo istraumirani. Tata to predlaže 70. dan. Mi odlazimo, sjećam se da taksista koji nas je već upoznao, da je
Seli smo u taksi, vozimo se, ne znam, nisu bili ni avioni, idemo nekim autobusom. Ja, moj sin i moj tata, i on kaže, gost sam Draga, već ga je upoznao, celje. Pa kako ćete ići u rad, zabrinuto onako. Moj tata mu kaže, druže, da ti kažem, idem da se duševno odmorim. Znači, duševno je odmor, ljudi idu kad idu na Havaje. Moj Vašem tata... očetu nije bilo dobro u Sloveniji, ne? Na začetku je pozdravljao vse, pa mu nihče nije odzdravljao nazaj. Da, na početku, bio ljud, prvih dana je bio ljud. Kaj oni mislio da so, ne, domišljavci, ali neki takve ga je rekao. Moj tata prvo je bio ljud, prvih dana je došao u zgradu koji ne zna nikoga. Poslovni Slovenci i odgovorni trče na posao, jure i ne pada im na pamet da sede i da razgovaraju sa nekim novim čovjekom koji je došao u tu zgradu, niti znaju ko je. On se namesio na ulaz glavni i kogod naiđe, dobar dan, kako ste? Dobar dan, kako ste? Nikomu nije odgovorio. I onda je bio ljud, ma šta to onih, sram ih bilo, vidi kakvi su, kako su hladni, kako su ovo, kako su ono, da bi posle jedno, dva mjeseca on bio najvoljeniji čovjek, ja mislim, u toj mojoj sportskoj hali. Gostan Draga je postao glavna rock zvezda. Ja, svi su ga voljeli i počeli su mu se javljaju. Da. Kakšno pa je po vašem vedenju kriminalno podzemlje u Sloveniji? Nekaj vezi je z regijo, balkanski bojevnik Darka Šarića, mednarodna združba, to je dobro znana, ima tudi svoj slovenski del, bila so sojenja, tudi drugi tihotapci droge po tej poti, tihotapci migrantov, tudi tega je kar veliko v Sloveniji. V takšne tatvine in rope, kot ste jih vi izvajali, pa Slovenci skoraj niso upleteni. Nisu. Jedini narod za koga kažem da nije upleten, tačnije ja nisam sarađivala, niti poznaje moguće da postoji, da ne bih uredila pa sad nekoga gospodina koji možda ima karijeru. Ne. Hrvati da, Bošnjaci da, Crnogorci da, Makedonci da, definitivno svi da. Slovence nemamo u tome i odlično što ih nemamo. Pokazuju ponovo zrelost i prosvećenost. Odlično što ih nema. Ali zaista u Pink Pantherima i u takvim oblicima pljački i teških krađa automobilima, ne. Tudi srećali niste nobenega Slovenca ob kakšni te priložnosti kriminalni, če tako rečem? Nemamo Slovenca, definitivno. Ne, ne. Ampak vi ste pa imeli, ne, v času Pink Pantherjev pogosto ponarejene slovenske dokumente. Zakaj? Ste z njimi lažje prehajali meje, najemali avtomobile za rope? Zakaj ravno slovenski dokumenti? Ne? Jako često sem imela. Ste poljske, bili ste Marta Banfi. Kakšno je bilo vaše slovensko ime? Ja mislim Heberle Jana da sam bila. Aha, Jana Dragi Heberle. Bože, ako ima neka Heberle Jana, ja se izvinjavam. Bila sam Heberle Jana, ali ja sam imala baš dosta. Bila sam i Hrvatica, Trputec, Ljubica, sjećam se, Banfi, Marta. Ampak slovenski dokumenti su vam otpirali vrata, da, moguće bolje kod kakšni drugi. Najbolji dokumenti. Očigledno onda da su u to vreme i Slovenci sarađivali na nekom tom nivou, ali ne izvršnom. Znači nije bilo izvršnih, ali oni koji su pravili falš pasoše dobijali su originalne folije iz Slovenije, što će reći da je neko iz Slovenije ipak imala, bila je komunikacija i radili se neke kriminalne radnje i u Sloveniji, ali to je neki drugi nivo, ne onaj izvršni, nego onaj pripremni nivo. Jako puno sam slovenačkih pasoša uzela, ne samo za sebe, nego za svoju grupu ljudi. U jednom trenutku su bili najbezbedniji slovenački pasoši i da. Naši falsifikatori su nudili slovenačke pasoše kao neke od boljih varijanti. Da. Čeprav tu in tam omenite, pa vas v teh številnih intervjujih skoraj da ne sprašujejo o srpski politiki. Vi imate zelo močno mnenje o tem, ga tudi poveste, ampak da bi vas zares o tem vprašali, pa ne. Kako gre država od režima do režima? Kaj to pomeni za srpsko kriminalno podzemlje? Se s tem napaja? Gre z roko v roki s tem, s to politiko, ali živi svoje življenje čim dlje stran od te srpske politike? Ne pitaju me zato što ne većina, nego svi mediji, isključujem N1, svi mediji su pod uticajem režima i vladajuće stranke. Novinari me ne pitaju da ne bi upali u nepriliku. Ja važim za ženu koja govori ono što misli, da nemam dlake na jeziku i da ću reći sigurno sve kako ja verujem da je istina i šta je istina. Plaše se moje reči. Čim se plaše moje reči, nešto nije dobro vezano za tu politiku. Šta bih rekla? Da je u Srbiji, Srbija gotovo devastirana zemlja po meni.
da smo je devastirali naročito dozvoljavanjem otvorenim tog kriminala u našoj zemlji koji je u ogromnoj sprezi sa politikom i to je strašno. I mogu da kažem da nema zemlje u kojoj kriminal može da nadvlada neku državu i politiku, sem ako ta država i ta politika to ne podsvešuju. A ako ta politika odluči ili vladajuća stranka da kriminala nema, samo jednoga dana pritisnu prekidač i kriminal nestaje u roku od 3 dana. To je dobra volja. Znači da našoj politici odgovara taj kriminalni milje i njihovi poslovi. Kaj pa umetniki, ki so se uprli oblasti? Nekateri so zato tudi ostali, da nimo igravci brez ulog, ne? To smo videli. Tudi vi ste v bistvu umetnica? Ko ste vodili kriminalno združbo, ste nekako večkrat rekli, da se dojemate kot neke umetnike na nek način. Zdaj slikate, pišete knjige. Kako vidite zdaj te proteste v Srbiji? Ne? Po duši ste upornica, težko prenašate avtoriteto. A ste kdaj razmišljali, da bi se jim pridružili na teh protestih, da bi jih aktivno podprli? Pa suviše sam, i suviše godina imam, suviše sam iskusna, suviše sam mudra i suviše sam se umorila u životu da bih se uključila, ne zato što se ne slažem, slažem se i sve snage i svim srcem. Moj sin često ide na proteste i treba da ide. I ovo je vreme mladih i svet mladih i samo mladi mogu da naprave neke promjene. Jednostavno, tu treba silnu energiju uložiti jer ispred tebe je jedna ala, jedna hobotnica kojoj trebaju godine da se iseku ti pipci koji su otišli jako duboko. Ja to vidim i znam da nemam vremena da sačekam to novo vreme. I jednostavno nemam snage, previše sam istrošila je tokom mog života. Baš sam se fokusirala da uspijem u ovom delu svog života i donesem dobra tom svom sinu jer sam u tokom svog života nanela nesvesno dosta i zla. Pa nekako pokušavam da mu to kompenzujem. Bavljenjem politikom mislim da bi samo izgubila vreme i fokus od onog što ja radim. Jako loša je situacija politička u Srbiji iz tih razloga. Če greva k vašim nekdanjim sodelovcem, koliko jih je zdaj v zaporih, jih je morda kaj tudi umrlo ob teh vaših številnih akcijah? Zdaj sodili so vam za 116 velikih tatvin, draguljarnic. V medijih preberamo, da ste vpleteni v več kot 1700 primerov. Koliko, morda najprej pri sodelovcih, koliko jih je zdaj še po zaporih, a je kdo umrl, a se je komu karkoli zgodilo? Od najbližjih, koji su meni baš dragi ljudi, koje opisujem i u knjigama, dvojica su u zatvoru i to mi teško pada jer su mi zaista dragi ljudi. Od nekih od tih ljudi sam se totalno odvojila, ne posvađala, ne imam problem. Jednostavno, otišla sam desno, oni su levo i ja idem putem na kom se više ne možemo sresti, tako to je moja odluka, svesna. Da bih uspjela i istrajala na ovom putu na kom ne smeš da imaš da te izazivaju i da sebi puštaš neke mogućnosti da ponovo pogrešiš. Neke govorim da nisu živi sa kojima sam imala kratkoročne saradnje, izvršila neka dela. Nažalost, to su ljudi koji su nekada bavili se i bili Pink Panteri, radili pljačke i teške krađe i uspješni bili, ako mogu da kažem tako. Ali u zadnjih godina se situacija promenila, zavladali su ti klanovi. Ja sam protivnik droge, imam neki snažan moralni kodeks i odstupila sam od toga. Ne želim čak ni da se obaveštavam, ali znam da su neki od tih ljudi koji su mi bili dragi i blistavi otišli na tu stranu. Čim su otišli, vrlo brzo su i završili. Nekoliko njih je zaista ubijeno. Seveda mi ne boste povedali dejanske številke, koliko akcij ste izvedli, seveda ne, ampak dejte mi, prosim, vsaj to povedati, a ste jih šteli, a ste kdaj šteli? To sam baš imala pitanje neko ovdje u Splitu, novinarke slično, i najbolji odgovor ikad sam dala. Jedan profesionalac, ali pravi profesionalac, koji je višestruki povratnik zatvorski, koji je imao mnogo poslova, ja sam 15 godina obitavala u kriminalu, niti slučajno ne može da zna koliko je dela izvršio tačno, a tek koliko je novaca uzeo, to nikada. To da može da uradi, on ne bi bio ozbiljan kriminalac, on bi bio jedan ozbiljan bankar. Jedan zaposleni čovjek zna tačno koliko je kredita digao, koliko je stanova kupio, koliko duga ima, koliko je zaradio novaca, pravi jednu ekonomiju životnu i za budućnost i za prošlost. To jedan čovjek u kriminalu ne radi nikada, zato što iskače iz realnog i zato što živi za dan.
ti si preživao ovaj dan i živiš ga samo danas, nema računa, ali da pričamo o nekim milionima, sigurno pričamo o milionima, a više ne pričamo o stotinama hiljada, nego o nekim milionima. Koliki milion? Ostalo vam je, kod ste rekli, dovolj za penziju, ne ste rekli? Da li je ostalo uvek dovolj denarja za penziju? Ne može da takva karijera bar ne ostane nekog zlata, nakita, satova. Čim toga ostane, ili neki stan, znači neke penzije ostalo za ove normalne ljude. Mm-hmm. Ali nije to dovoljno, nikada. Nikada ni jednom čovjeku iz kriminala to što mu je ostalo, on se povukao. Ne, ideš u propast ako ne okreneš igricu i nastaviš da radiš nešto. Ljudi percipiraju da je milion evra neka velika para. Kad ih imao, milion evra je otišao u penziju. Za 5 godina ne bi imao ništa ako ne radi. To je čudna priča, ali je takva istina. Imamo lep poletni oktobrski vroč dan v Splitu. Midva bova zdaj na hitro skočila v še bolj vroč 12. julij 2012 v Atenah. Ob 2:30 vi sploh še niste vedeli, da boste tisti dan pobegnili iz zapora, ker planirano, vse ste imeli splanirano za 15. julij, za nedeljo. Na hitro ste zato morali reorganizirati stvar. Vi stojite pri glavnem vhodu na levi strani. Upravnica zapora, ne? Vi ste se do tega glavnega vhoda dobesedno prislikali, ste se tja, če tako rečem. Vi stojite levo, desno stoji upravnica zapora, ki bo odprla vrata vašemu pajdašu, ki jo bo udaril zato, da boste vi pobegnili. Kaj razmišljate takrat v tistih kratkih sekundah? To so bile res kratke sekunde. Kaj vam takrat roji po glavi? To je trenutak kada se ja ponašam isto kao i kriminalu. Kakva sam bila kada sam organizovala kriminalne radnje, to je kao neki oblik organizacije jednog posla i ja se ponašam kao robot. Ispunjavam znači zadatke koje trebam da ispunim. Moj zadatak je da stanem na levu stranu, moj dogovor sa njim je, on će je udariti samo ukoliko ja klimnem glavom i kažem da, jer ja iznutra znam situacija kakva je. I ja se fokusiram samo na stanje unutar tog prostora gdje je upravna zgrada zatvora, fokusiram se na vrata, na nju i na mog prijatelja koji dolazi i donosi boje. Ja vidim da je situacija kako treba, klimnem glavom i to je taj prvi sekundi. Sljedeći sekund naredni, ja odmah znam da li je to intuicija, da li je to kriminalno iskustvo silno. Ja sam zakoračila 2 koraka slobode, vidim 15 najmanje stražara koji sede preko puta, čuvaju muški zatvor i sede na zidiću i klate nogama, bezbrižni su. Vidim im očima da oni ništa ne prepoznaju, da mi njima nismo sumljivi, da sam im ja totalno nebitna, da mi sedamo na te motore i oni uopšte ne obraćaju pažnju. Ja sve to vidim unapred. Pre nego što će se to desiti, ja osjećam situaciju i ja sjećam se na sebi, na grčkom govorim, ajde ja je, ajde zdravo, gotovo slobodna sam. Tačno osjećam da sam slobodna. Ste pa potem sedli na ta počasni motor, ne na ta hitrega, ne? Da, sjela sam plan na motor koji smo taj dan iznajmili, jer je bila neprilika, nije bio taj dan, neki zaista slabi skuter, neka mala kobikaža koji je nas jedva izneo. Ampak je vseeno ste uspeli pobegniti, zakaj vas to sprašujem? Zanimivo bo, kako bodo ta trenutek ekranizirali v seriji, ki jo zdaj ustvarja United Media, del United Media, seveda tudi NN Slovenija. Avtor in tako imenovani showrunner serije bo legendarni, vsi ga poznamo v regiji, Dragan Bjelogrlić. Kakšna naj bo po vaše ta serija? Akcijska, thriller, kriminalka, srhljivka, drama, zdaj najbrž boste rekli vse to, ne? Ampak kaj naj bo njeno glavno sporočilo, da boste vi rekli, to je to, to sam jaz, ali pa tega sploh ne želite? Mislim da će to biti miks svega, da on uvek i u kriminalnu seriju, a mora biti kriminala, naravno ne pravimo seriju Ivi Andriću nego meni, tako da će kriminalna serija zaista morati biti, ali on u svaku svoju seriju je uneo dušu. Ako unese dušu i moj karakter,
to će biti pobjeda. Znači, ako mene je čitav region zavoleo, ne mislim da su me zavoleli samo zato što sam ja bila kriminalka, jer kriminalaca imamo mnogo na ovom području, pa ih baš ni ne simpatiše niko. Mislim da su me ljudi zavoleli zbog mog karaktera. Ako prenese na ekran moj karakter, ako unese tu neku našu balkansku dušu koju mi ipak imamo, ako unese malo i romantiziranu varijantu Pink Panthera, ali oni jesu jer nema zlostavljanja ljudi i nema žrtava, nekih fizičkih žrtava, znači, mogao bi da napravi neku baš izuzetnu seriju, da pogodi srce te priče, i ako to može neko, to je Dragan Bjelogrlić, to je čovjek koji je bukvalno nekoliko godina stariji od mene, koji živi te godine i trenutke i čak si druži s takvim ljudima. Neki su mu te veoma bliski, poznaje taj mentalitet i može da razume tu celu moju dramu ljudsku, jer se u meni dešava jedna drama. Preći iz jednog vrhunskog sportiste u kriminalca, pa se vratiti u ovo, pa još biti i slikar nekakav i pisac, možda najprodavaniji bestseller knjige, to je jedna specifična ličnost, treba je ući u nju. Da. Vi obžalovanja, pravega obžalovanja v bistvu nimate, ne? Zakaj pravite vaš čas, niste kradli revnim, kradli ste bogatim, ki so tako ali tako potem od zavarovalnic dobili nazaj svoje milijone, pa bi se res primerjali z Robinom Hoodom, kot smo slišali. Sej, vi niste tega nakita, teh draguljev potem delili da. Revnim ljudem na okoli, da. Ki nimajo za preživetje. Da, može da se poistoveti, ali možda je malo i preterivanje. Pa i Robin Hood je jedna romantizirana priča. I Robin Hood nije bio takav kako ga mi gledamo na filmu. Bio je dosta okrutniji, bilo je svega nečeg drugog nego što je gledamo na filmu. Tako je i ova priča. Ima dosta okrutnosti, ima i ljudi koji su u tom miljeu veoma loši. I ne možemo pričati o nekim, ali ima i zaista dobronamernih, zaista ima lakomislenih i dobrih, onih koji su galantni i dele. Nisu išli i delili te dragulje, ali po ulici i bilo kome, ali su jako lako i bacali i davali pare i nepoznatim ljudima. I najmanje 10 do 100 ljudi oko svakog koji je bio u mojoj grupi živjelo je fenomenalno dobro. Znači, no, ampak ne meni je bil za njih, ne tisti, vi tisti, ki ste ropali, ste zase ropali, ne za druge, ne, to je pa že ta razlika. Zase smo ropali, ali smo i delili. Znači, kad zase ropaš, pa samo zase i trošiš, onda si malo sebičan. Ali ako to radiš, a širiš i na druge ljude, malo negde neke romantike ima. Bez da opravdavam tu priču, bez da kažem, to je divno, bravo, nije. Naravno da nije, ali da nalazim negde opravdanje u odnosu na druge kriminalne aktivnosti koje su zaista loše. To ne bih mogla da uporedim sa prodajom droge koja je baš onako nekako iza toga silne žrtve mladi ljudi. Znači, eto, nekako pravim razliku, iako ne opravdavam. Ja, kriminal je vendarle kriminal, to je treba poudariti. U zaključni del greva gospa Čirković, podcast Inkubator z Markom Petrakom leto 2018. Takrat ste rekli, da bo trajalo 5 let, da boste rehabilitirani, da boste delali samo dobra dela, da je to zelo zahteven proces. A menite, da ste zdaj, po 5 letih, od takrat odslužili, a vi čutite kakšno moralno zdaj dolžnost do družbe? Menite, da ste odplačali za vse, kar ste slabega storili v življenju? Ne, treba da plaćam još duže i duže i duže. Dokle god sam živa, ja trebam da ostanem na ovom pravcu. 5 godina sam zaista održala reč i ono što sam rekla, i bila sam jako iskrena kod Marka, rekla sam rano je da kažemo, i bilo je zaista rano. Bila sam i kod Šprajca, isto to rekla, šokirali su se ljudi. Rekla sam ne znamo, vidjet ćemo. Znači, stavila sam jedno otvoreno pitanje, delovalo je kao mala intriga, da možda izazivam ljude da pomisle hoće li ona opet na pljačku, a ja sam bila samo iskrena i to ljudi tada ili obični nisu mogli da razumiju, iz kriminala ljudi jesu mogli. Sad bih ja mogla da pričam da sam ja neko ko je resocijalizovan zaista, neko ko je izašao iz te priče, izmaknuo se i sad tu priču vidi daleko. Uradila sam dosta dobrih stvari, ne toliko koliko sam poželjela, ali vreme je predavno, nema mi kraja. A čutite to, kar sem vas spraševal, moralno dolžnost, a čutite morda še kaj tega dolga do sina, do vašega sina, ki je bil v času, ko ste bili v zaporu, najstnik, vaš mož, potem bivši mož, da. Že takrat bivši mož je bil tudi v zaporu, da. Švica, za sina je skrbela vaša tašča, bivša tašča v bistvu. A do njega čutite še kakršnokoli dolžnost, da,
da še njemu karkoli dolgujete za vse, za vse to, kar je moral doživljati zaradi vas, zaradi staršev. Jedinu grižu savesti koju ja osjećam za sve te godine, ne mogu da kažem da ih imam za zlatare. Bila bi licemerna kad bih rekla da žalim zlatare koji su sad još bogatiji nego što su bili, da žalim osiguranje koje im je platilo. Teško da žalim za njima, ali da imam grižu savesti i žal za jednim periodom kada je moj sin ispaštao zbog mojih životnih izbora, da imam. Trudim se da ne oplakujem te dane i da se ne izvinjavam javno, izvini, nego da delima tom mom sinu vraćam i mislim da mu vraćam i mislim da sam mu pravi primjer. Možda je i dobro da sretne, a da mu je to rođena majka, da čovjek može da padne, da ode nisko, da poklekne, da skroz izgubi život i konce i da se digne do zvezda. Nema godina kad je kasno, nema nemogućeg. Ja sam primjer da je za nemoguće samo potrebno malo više vremena. I to je dobro. Dala sam mu dobar primjer posle svih tih loših. Naravno, jako smo bliski i glavna uloga odigrana je u naših prvih 10 godina života razvojeni. Mogu da poručim roditeljima da šta urade do 10. godine sa svojim detetom, to je to. Posle toga su zakasnili i za razgovore i za brigu da li će mu dete postati kriminalac, se odlučio u prvih 10 godina života. Ampak vas su zaprli še pred njegovim dopolnjenim 10. letom starosti, takrat na Kreti 2.6. Ampak zdaj bova pa šla naprej na konec vaše kriminalne karijere in v bistvu s tem tudi zaključila pogovor. Kaj v sinovih očeh je vas zlomilo, da ste potem, ko ste še tretjič prišli ven iz zapora, najprej v bistvu želeli nadaljevati s kriminalom, potem pa pri neki akciji Turčija, se nekaj ni išlo in ste nemudoma prenehali s tem. Kaj vam je takrat sin rekel? Kako vas je pogledal, da ste rekli, ok, zdaj pa dovolj, ne grem se več tega. Kaj je bilo tako? Sin je, sin je jedini razlog da ja donesem tu tešku odluku. Vraćam se iz Turske, ponovo sam se vratila kriminalu. Znači, zatvor ne resocijalizuje zatvorenike, samo mora pojedinac da donese odluku i čvrstu odluku da bi se izvukao iz toga. To nije mesto. Ja se vraćam posle tolikih silnih 8 godina zatvora i ponovo se vraćam u kriminal i odlazim sad u Tursku. Još goru zemlju bira možda od Grčke. I dešava mi se jedan peh strašan, nemamo vremena da ga objasnim, ali na turskoj granici ja krećem, idem se na oružanu pljačku, ja nosim i pištolje i neke sekire koje su potrebne za sečenje tih pancernih vitrina i sve to se stavlja u gumu, majstor mi stavlja u jednu gumu rezervnu. Idem na skener i nekim čudom Božijim o tome treba da se čita. Ja preživljavam, vadim tu gumu, borim se jednostavno za život i opstanak, ali mislim da je ovaj gore Bog sklopio oči tim starinicima. Ne mislim da sam ja odigrala tu glavnu ulogu, nekako sam to preživjela. Moj sin je bio upućen u to, izgubio je kontakt sa mnom telefonski nekih sati po vremena. Sjećam se da sam pročitala tu poruku, piše, majko, ja sam osedio, nisam živ, mislio sam da si pala. Vidjela sam se ga potresla, onda mi i posao nije uspeo. Vratila sam se u Beograd i vidjela sam jednog slomljenog dečaka. Vidjela sam slomljeni pogled, vidjela sam nepoverenje prvi put u životu. Uvijek i sve mi je verovao. Sve što sam rekla, to sam i uradila. Čak kad sam rekla ću pobjeći iz zatvora, sam pobjegla. Neke stvari koje su bile nerealne za normalne ljude, ja sam uspjela da i tada održim reč i da uradim to što sam rekla. Toga puta sam vidjela da to više on ne gleda onu ženu i majku koju je nekad gledao, a reč mi nije rekao. To njegovo ćutanje je bio veći bol nego da mi je bilo šta rekao, da je viknuo, da me je opsovao, manje bi me zabolelo nego ta tišina, vrištala je tišina. I njegov pogled koji me je izžalio i nije mi verovao, sve je bilo strašno. Najteža noć mog života je bila to. Legla sam i rekla sam, ok, noćas menjam život kako znam i umem. Bojim se i nikada se više u životu nisam bojala nego te 2018. godine, februara mjeseca, kad sam odlučila da promenim svoj život. Normalan svet me je plašio više nego bilo kakva pljačka i bilo kakva kriminalna aktivnost. To je bio moj život koji sam živjela 15 godine, to je bilo normalno. Nikola Čirković, dobar dan. Dobar dan. Ko sam se pogovarjal z vašo mamo, mi je razlagala, kako je ona prenehala s kriminalom, kako je do tega prišlo, se je izkazalo, da ste imeli pri tem odločilno vlogo vi. Ko se je vračala, ko se posel v Turčiji ni išel in ste se vi obrnili proti njej, ko se je vrnila in jo tako pogledali in ji rekli takšne stvari, da je rekla ok, da je razmislila in se odločila v tistem trenutku, ne grem se več kriminala.
kaj ste ji takrat rekli in kako ste se vi takrat počutili? Ne mogu sad da se sjetim tačno sad od reči šta sam rekao, ali vjerovatno je prepoznala u meni, u mom pogledu da se posle svega što smo prošli, posle tolikog zatvora, tolikih raznih loših stvari koje su se godinama dešavale, da sam vjerovatno pogledao i pomislila je da je više svega dosta i meni, da neću više moći da se nosim s tim, da trpim to sve, i verovatno zato se možda je osjetila da me u neku ruku razočarala i to je bila ta kap što je prelila čašu, jel, da bi odlučila da prekine sa svim tim i da krene iz početka. Pa ste i verjeli da bo res nehala? Pa naš odnos je čudan, naš odnos je jako smo bliski, kod nas nema tajni, nema nikakvih obmana niti laži, tako da ja sam uvijek verovao u sve što ona kaže i ona također verovala šta ja kažem, tako da nisam, mislim sad neizvesnost je bila u pitanju, da krećemo u jednu novu epohu, tako da kažem, nisam mogao da znam da ćemo uspjeti, zapravo da će ona uspjeti da se ostvari na tom polju toliko dobro kao što je bila u kriminalu, ali vjerovao sam da je definitivno prekinula, to da. Ko ste bili vi brez mame in očeta, ne, oba sta bila v nekem obdobju, ko ste bili vi najstnik, sta bila oba v zaporu. Kaj otrok v tistem trenutku, ko bistvenega, torej staršev, nima ob sebi, najbolj potrebuje? Česa vas je bilo najbolj strah? Čega sem se najviše plašio? Pa nemam, ne mogu da vam precizno odgovorim. Osjećate neki... Ja sam mnogo vezan sa Oliverom. Naš odnos je, mi smo bukvalno i dan danas i kroz ceo taj zatvor i sve te godine mi smo bili kao jedan. I onda samim tim da je ona odsutna, da nije tu, da sam ja nemoćan da je pomognem, to je u stvari najgori osjećaj, da ja znam da ja ništa god ja uradio ili šta god ona uradila, ne možemo promeniti tu situaciju gdje se ona nalazi, ne možemo niti ubrzati vreme, niti bilo šta preskočiti, tako da taj osjećaj nemoći je najupečatljiviji osjećaj kog se sjećam iz tog perioda, da si ti rad da bi sve na ovom svetu dao i pokušao uraditi da je pomogneš, a ne možeš nikako da je pomogneš. E, iz tog razloga sam ja tako gledao na te stvari, ja sam pokušavao da u celoj toj nesreći i lošoj situaciji uradim nešto što bi njoj pomoglo, jel? A kad već ne mogu da pomognem u smislu da je smanjim zatvorsku kaznu, to ja sam se trudio da ja što bolje radim ono što je moj posao, jel, u tom trenutku da završavam školu i bavim se sportom. Ja sam onda dao svoj maksimum u tome da bi, više sam to radio da bi njoj olakšao, da bi se ona osjećala, da bi ona imala više snage i da bi se ona osjećala motivisanije nego što je u tom trenutku mene kao tinejdžera zanimalo, recimo, da ja baš imam sve A ocene u školi ili tako, mislim, okej, zbog obrazovanja, zbog svega, nije ništa bilo sporno, ali baš toliko temeljno da baš budem najbolji u tome, čini mi se da sam to radio iz bukvalno iz neke nemoći, iz toga da njoj na neki način pomognem i olakšam celu tu situaciju u kojoj se ona našla. Nadam se da jesam, da sam je bar jedan delić pomogao, pa da je uspjela se s tim nositi sve lakše i siguran sam da je u meni pronašla motivaciju i snagu da ponovo posle svega toga kad izašla iz zatvora prekine sa svim i krene iz početka, jer da sam ja verovatno skrenuo sa tog nekog normalnog puta ni ona više ne bi videla srećan kraj nigde. U čem ste pa vi našli motivaciju i moć u tistem času? Pa ne znam, nemam pojma, malo je to pitanje nezgodno. Ja sam se tako osjećao, možda ja jesam bio mlad, ali sam se osjećao kao da sam ja muškarac, jel? I da ne bi smeo sebi da dozvolim da druge okrivim, odnosno nju ili svog oca, da okrivim za svoj budući neuspeh u životu, jel? I onda sam se ja s tim nosio na taj način da sam ja slobodan, da ja imam, da sam ja zdrav, da ja sam u sportu, u školi, da ja znači imam sve mogućnosti ovoga sveta, da svoj život oblikujem onako kako ja odlučim,
i da ovaj jedini krivac za svoj loš put ću opet biti ja. Tako da ja sam se samo trudio da jednostavno budem dobar čovjek, jel, ako to može da se kaže, da budem na pravom putu, to je možda bolja definicija. Da budem na pravom putu, jer mene ništa to ne sprečava. Lako je uvijek reći, meni su roditelji u zatvoru, ja sam eto zbog toga, ovo je zbog toga, ono, jednostavno nisam se bavio tim stvarima, nego sam samo gledao napred, a ovaj, kroz taj svoj pravac olakšao sam, siguran sam njoj i ocu da im u tim bar teškim trenucima bude malo lakše, ako je to moguće. Čisto zadnje vprašanje bom pa vprašal v originalnem jeziku. Kada bi mogli sve iz početka, gdje biste tada pogriješili? Ne bih imala snage to sve da ponovim i da me neko sad u to vrati. Da li mislim da je trebalo da prođem tim putem? Mislim da je trebalo. Mislim da svaki čovjek ima neki put i oni koji su prošli lošim i teškim putem, mislim da su trebali. Ja da nisam prošla tim putem, ne bi bila ova danas koja jesam, a to možda donosi neke dobre stvari koje ću ja u budućnosti uraditi. Bila sam jedna silna energija u mladosti, ali koja nije bila usmerena i mlada sam bila jako buntovna. Energija kao reka koja ruši sve i plavi oko sebe. Nisam bila energija koju usmeriš pa pravi struju. Da bi ja počela praviti struju, trebalo je sve ovo da se desi. I evo ga, upalila sam struju, palim je i mislim da je to sve trebalo da bude tako. Nema kajanja, inače kajanje prezirem. Kajanje je malodušnost, kajanje je sećanje za prošlošću, žaljenje samog sebe zato što si živao težak život i grešio. Svi to radimo, svi grešimo. I svi se uporno kajemo i gubimo vreme. To je malodušnost. Već pokajanje je jedna duhovna nota o kojoj možemo pričati, ali to je neki drugi nivo kad čovjek... I pokajanje se vrši delima. Delima se menjaš, delima pokazuješ da li ti zaista si neko drugi. Te priče, izvinjavam se, kajem se, to su samo neke lepe šareni darovi za ljude koji očekuju krv, igre, hleba, igara. Hoću da te čujem, da se kaješ, da si dole i da se izvineš. Nema toga kod mene. Ni kajem se, ni izvinim, ništa. Sve sam ja otplatila, sve sam uradila i promenila se. To je snaga, menjati se. Gospa Olivera Čirković, jaz vam želim, da vso to energijo, ki vam je zagotovo ne primankuje, še naprej usmerjate samo v dobre stvari. Hvala lepa, da ste bili gostja Enena Slovenija. Hvala, počastovana sem.